samo lagano. Evo, narode, danas ćemo ložiti vatru, nećemo benzin raditi, nek ćemo ovako sa ovim kockama malo ovako zatresati, smrčevni, lagano. Evo, narode, gledajte. Gledajte. Pa ćemo baciti par kocki i naložiti vatru da bi bila malo jača i vatra, znaš. Jer radit ćemo ove kokice u prirodi. Onaj kokat, ako se dadnu. Evo. Ako se dadnu. Ako se dadnu, narode. Evo ga. Suvo je tijeće. Sad ćemo ovdje malo to razbacati. Evo vidite. Kako god. I onda ćemo malo ovi za potpalu. Kako se zovu? Staviti ovdje. Pa ćemo oko njima malo razbacati ovo čuda što sam zatesuo. Nije bitno, moraš ložiti kako bilo. Suvo je triješće. Pa će to da upali. Jutros je bio jak mraz. Pa ugrijalo je, danas je utorak. Sunce je ugrijalo. Pa rekao, ajde rekao. Ne radi se ništa pa da snimim neki video. Pa, evo vidite, malo ću ovdje biti. Ali bitno je znati, suva su drva. Evo. Šibica, vidite. Kako će to sad ispast, vidit ćemo sad. Evo, ono je uhvatilo, ta kocka je uhvatila. Sad. Ako je uhvatila, malo ćemo još ovdje. Probat ćemo vatru, pa ćemo onda kasnije nastaviti. Malo još da dobacimo ovog triješća, da budem 100% siguran da će palce, malo ćemo, ne da se uvoći, malo ovo drvo, ajde dobro, suvo je, evo ga, vidiš kako gori na ovim kockama. Evo, jarane. Samo da ona upali. Možda neće čet, ozdol je zemlja vlažna. Ima i toga. Evo ga. Ja sam to malo ovako nabacuo. Narode. Sad, metnijem ovu platu. Platu ćemo metniti. Evo. Evo nam ova šerpa, ovo ulje bimalovo, so, da vidite da je ovo so, vidite so, i kako ćemo mi to sad izvesti. Ova šerpa je dosta pod debel, teško će se izvesti da bi moglo da bidne da se koka u ovoj šerpi. Mora biti jaka vatra da bi se ozvalo dobro pod zagrijalo i da bi to kokalo. To nam treba. Zaboravio sam kokice, ali izgleda sam kupio loše kokice, vidit ćete, sumnjam da će kokati. To su neki, nemam pojma, prvi put se susrećem sa njima. To su slabe kokice. I šta bi mi sad uradilo? Metnemo ulja prije nego što ćemo krenuti. Malo pouljimo. I da ne bi ulje cvrčalo, to je standard takav, posolimo i ovo ćemo mi kasnije odraditi. Ovo sad se metne na vatru
metnu se ove kokce, a vidite ovo ovdje i onda se koka. Stavljam na ovoj plati. Evo vidiš ove kokce, to ćemo raditi. Evo vidite ovdje, ulje već ima. Evo stavit ćemo ovdje to. Čekat ćemo malo. Jaka je vatra, ali ovo je debelo dno, vidite ovdje. Da je tanje, odmah bonot pošle. Ako će jednu pucat. Evo, čekamo. Hoću šta napraviti, nemam pojma. Mogu se dvi napraviti ovakve šerpe. Evo vidite. Nisam mogu vam previše, jer toplota je skroz. Jer ovdje uređaj, ovdje sve. Sad. Aha. Neće ono znači čvrčat zato što sam ja metno stavio ovoga naso ulja i malo ovoga. Evo danas je fin dan pa da pokušam ovo da odradimo. Ako stigne, što bi rekli. Evo ga, idemo. Čekam. Znaš, odmah ćete reći, mora malo da se zagrije, znaš. Ulje malo unutra da se zagrije. Nije još, neće. Debelo ovo dol dno. Debelo dno. Evo vidite. Debelo dno. Evo vidite narode. Ja ovo kupio u ovim trgovačkom centru. Nije baš bilo drugog izbora, ali ja mislim da ovo slabo će pucati. Sve su one jedne dobre što sam ja radio kod sebe. One mađarske, ali ne ja sad izbora, ovo nije sigurno mađarske. Nemam pojma ko je ovo proizvođač. Sačekat ćemo još malo narode pa ćemo ubaciti ove kokce. Čuj! Aha! Aha, dobro je. Pošlo je cvrčat. Dobro je narode. Tudno. Sad ćemo vidjeti koliko ćemo mi to. Oho. Može tude sad. Da vidimo. Hoće li htjeti pucat. Evo ga. Da vidimo narode. Hoće li htjeti pucat. Zato smo ovdje. Evo imam i neku krpu. Evo vidite da se ne bi spržio. Čekamo. Ništa se ne dešava. Treba da lupa u ovime loncu. Ništa. Ajde. Čekam, ajde. Fin dan, evo neće da pucaju, evo vidite. Evo neće da pucaju. Eto vidite da su slabi kuruzi, ne valjaju. Slabi. Malo ćemo protriti. Ništa čekamo. Čekamo dim me u oči ubi. Hajde. Ajde. Eto neće ni jedna da pukne. Ni jedna. Eto ga. Eto vidite narode da kuruzi su slabi. Neće da rade svoj posao. Možda je ovo dol debelo dno pa neće. Da je tanje možda bi... Čuj. Ajde. Aha. Čuj. Aha. Čuj. Ajde. Čuj. Ajde. Moje sam rekao ajde. Ajde.
Evo, ajde! Jebote! Ubio ovaj dim. Evo vidite. Aha, ide nešto, ide. Ajde. Daj malo, dobre ljude, protrese. A slabo pucaju, slabo totalno. Ali eto. Slabo. Čekajte tu da je momena da donesem ovu jednu kokicu, evo je ovdje, gledaj. Evo je, gledaj. To nije loša, evo vidite. Evo gledaj. Evo vidite majstor šta je uradio, evo. Evo. Čekaj, malo da potresemo. Oho, vidite, gledaj. Oho. Evo ga. Dosta, gotovo. Evo naravno, gotovi smo sa ovim. Evo vidite ovim kukicama. Nemojte sad reći da nisam napravio, još je bilo teško, evo vidite. Ko mozak. Nisam se nadao, nije ni jedna izgorila. Evo vidite narode, dajte šta je majstor uradio. Evo, dajte kvaliteta. Znači ja sam se prevario, znači kupio sam najbolje kokice. Uz kokice trebalo biti neki sok, ali eto ja ću vode nasut malo. Opet malo vode. Evo narode, jeste li vidjeli, jeste li čuli? Morate znati, eto da sam to odradio. Ja sam zadovoljan. Ne znam jeste vi, ali sumnjam da ste vi zadovoljni. Evo narode, sjećemo na stolicu, malo ćemo vidjeti, evo vidite. Uradili smo ovo danas, ovaj video. Fin je dan za snimat, za raditi, evo vidite. Eto sad bolje bilo malo da ima sok, ali nečeg drugo. A more i voda. Ovako dobro. Evo ovako. Prirodna svjetlost. Grije. Kokice su napravljene. Ne znam, brate. Prva klasa. Evo. Napravite se ovakve kokice kod kuće i nećete imati nikakvih problema. Gledaj, ko mozak. Nisam ni ja znao da i ovako mogu napraviti. Bile su totalno loše. Loša neka marka, nemam pojma. Ovako da ispucaju, nemam pojma. Nemam pojma, ne znam šta vam rekao. Moraš ovako nešto uz kokice, znaš. Nisu mene kokice slane. A one što kupujete tamo, idete u kino, one su slane, da Bog kaže. Ove u mene nisu slane. Ali eto moraš malo popiti vode, znaš. Da se ne zaustavi u grlu. Malo ćemo promijeniti. Nema veze, mogu ja i lijevom. A mogu i desnom, nema veze. Evo ga. Evo vidite kakve sam kokice napravio. Ekstremadura. Evo koliko sam napravio, ne mogu ih pojesti. Ali dobro je. Dobro je narode.
To sam se danas odlučio da snimam. Ama fin je dan. Kad je fin dan, možeš fino da snimaš. Imaš prirodnu svjetlost. Evo. Budite pozdravljeni.